Dobar dan, počinje emisija Posle ručka koja se tiče oko 4 miliona Srba. Dakle, ako neko isporuči više od milion izvršitelja pošalje na adrese za naplatu, onda se to tiče jedne porodice. Ako uzmemo u proseku da jedna plata ili jedna penzija se odnosi na 4 čoveka, ja mislim da u najmanju ruku 4 miliona domaćinstava u Srbiji danas stavlja prst na čelo i razmišlja šta ja to nisam platio pre 10 godina 26 dinara, pa mi je danas stiglo na naplatu 18.000 dinara. Ali to zaista jeste tako. Situacija je teška u celom svetu. Pregledala sam danas materijale iz Francuske i to sve jučerašnje. Iz Amerike deli se hrana, iseljavaju se ljudi, a mi pokušavamo da se držimo. Ko je sve na toj strani da pokušavamo da ostanemo u svojoj kući i da niko nije gladan i da ne idemo danas preko toga? U svojoj kući nisi gladan i da odemo možda za nijansu, eto, da imaš struju, recimo, nije lako i nije garantovano, bez obzira što imamo ustavom neka prava, čak i na dostojanstvo. Zato je sa nama Vesna Živković iz Hrana za osmeh Beograda. Dobar dan, Vesna. Dobar dan. Njena organizacija, u stvari ona sama, skuplja hranu od ljudi koji mogu da daju i deli po kesama. Te kese pakuje svoj privatni auto, ide od kuće do kuće i kogod se javi i kaže: Vesna, ja sam taj, taj, gladan sam, živim tu i tu, ona odnese 10 jaja, makarone, brašno, ulje ili ono što tog dana ima. Koliko sada ima ljudi koji su zbog izvršenja ili izvršitelja u situaciji da zovu tebi da kažu: zdravo Vesna, ja sam gladan? Pa trenutno imamo dvoje. Jedna od njih je porodica Jovčić, o kojima se dosta pisalo u novinama. To su starija baka i sin od nekih 57 godina. Njih trenutno hranimo svake nedelje. Znači, njima nosimo hranu. Da li imaju bar krov nad glavom? Imaju. Ljudi su skupili neki novac, pa su im neki privremeni smeštaj su uspjeli da nađu. Ali su iseljeni. Da, i iseljeni su zbog toga što je dug oca od pre 15 godina narastao na tu cifru da su izvršitelji njih dva dana pred koronu, pred početak policijskog časa, izbačeni na ulicu. Sa nama je Vojislav Šešelj, kao predsednik i predstavnik Srpske radikalne stranke, koja je jedina ustala, organizovala i skupila više od 100.000 potpisa za ukidanje institucije izvršitelja u ovom obliku u kom postoji. Da, privatni izvršitelji su najmonstruoznija tvorevina u političkom i pravnom sistemu Srbije od kad postoji moderna srpska država. Najmonstruoznija. Da li se od samog početka stojite iza toga i pokušavate... Od samog početka mi smo podneli Narodnoj skupštini predlog novog zakona kojim se ukidaju privatni izvršitelji. Dajte da pokažemo kamerama. A ovo smo štampali dva specijalna broja lista Velika Srbija. Jedan je pod naslovom Ukinuću javne izvršitelje. I ne samo da ćemo ukinuti, jadan im Bog, šta će im se sve desiti, a ovo je izvršitelji protiv naroda, radikali protiv izvršitelja. Podrška više od 100.000 građana. 106.000 potpisa smo imali za taj naš novi predlog zakona o kome Skupština nije htjela da raspravlja. Gospodine, dodajte tamo. Evo samo da slikamo ovo, pa ćemo poslediti. Dakle, Srpska radikalna stranka, ja ne znam, ja ću dodati čoveku, ne može da ustane, niste, dajte. Možete samo da provjerite. Hvala vam puno. Sa nama je zamenik... Samo da kažem zašto je to najmonstruoznije. Imali smo mi i ranije izvršitelje, sudske izvršitelje. Imali smo. Ali je metodologija njihovog rada bila sasvim drugačija. Sud osudi da se izvrši prinudna naplata nekog dugovanja u korist banke, u korist onoga ili onoga. Nije bitno. I šta se onda dešavalo? Onda je zadatak dobijao sudski izvršitelj, on je tražio asistenciju policije, a policija je prvo dobijala nalog da ide na teren, da izvidi o kakvoj se porodici radi, u kakvim uslovima živi, kakva su primanja, koliko dece imaju, koliko bolesnih imaju, pa je podnošen izveštaj ministarstvu, da li postoje uslovi za izvršenje ili ne.
Sad su uvedeni privatni izvršitelji kao najmonstruozniji ljudi unutar srpskog društva, ljudi bez karaktera. Kako je to zakonom bilo propisano, kad govorite? Samo trenutak. Kao najmonstruozniji ljudi unutar srpskog društva, ljudi bez karaktera, bez morala, ljudi spremni samo da grabe, da pljačkaju, da otimaju. Evo, imali smo slučaj u Kragujevcu da je dug bio 5.000 evra, da je kuća od 150 kvadrata prodata za 5.500 evra da bi se dug izmirio. Uvedeni su privatni izvršitelji, od njih je formirana mafija i njima policija odmah ide na izvršenje. Odmah imaju asistenciju policije. Više niko ne proverava kome se to oduzima imovina. Vidite, ako se čovjek zaduži kod banke i u tim uslovima kad on ima platu, žena ima platu, mogu da plaćaju kredit na stan i tako dalje, odjednom ostade on bez plate, ostade žena, a banka hoće da oduzme stan koji je upala otplaćen. Kako to? A nije on kriv što se našao u takvoj situaciji. Tu mora biti podela rizika. Mora i banka da snosi rizik za kredit koji daje. A ne, banka je obezbeđena 100%, a ovi jadnici, mala deca na ulicu. To nisu jedini. Ja prvo da se zahvalim. Prvo ću da kažem, sa nama je doktor Vujadin Masnikosa, doktor pravnih nauka, zamenik predsjednika Komore javnih izvršitelja Srbije. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan, Jovana. Dobar dan svim učesnicima emisije i svim gledalcima Happy televizije. Hvala na pozivu i mislim da u ovo vreme korone, kada su ljudi preplašeni sa svih strana, sa raznim pričama, da poslednja stvar koju treba mi danas da radimo jeste da plašimo ljude, treba da im pomognemo sa pravim informacijama kako da zaštite svoju imovinu, jer ono što je govorio predsednik Putin, da posle ove epidemije sledi velika ekonomska kriza, a ta kriza svakako će zahvatiti najsiromašnije građane. I mi ovde imamo u studiju predstavnike političkih stranaka koji svakako treba na vreme da reaguju, da se materijalni propisi promene kako ne bi moglo da dođe i dogodi se ovo što je gospodin Šešelj govorio, znači da država putem mera socijalne politike interveniše kroz zakone, kroz propise, da ne bi građani došli u to stanje koje nas sve očekuje. Gospodine Masnikos, ja moram da kažem gledalcima, pošto je ovo samo uvod i najava emisije, da Komora izvršitelja nikada nije odbila da dođe u ovu emisiju. Uvek imaju nekoga koga će poslati. Gospodin Masnikos se javlja na telefon i kada sam rekla šta je tema, vrlo otvoreno i ko su gosti, bez problema je potvrdio danas svoj dolazak. A to je nešto što se danas retko dešava i što zaslužuje određeno poštovanje. Moje najveće poštovanje je prema organizaciji koju danas predstavlja FEDR. FEDR Živković je student iz Beograda koji ima svoj krov nad glavom, ima sve uslove za svoj način života. Međutim, on je postao član udruženja gde je mnogo sličnih njemu koje se zove Krov nad glavom. Vi se organizujete i branite iseljavanje ratnih veterana, samohranih majki, ljudi koji su dobili otkaze, imaju malu decu. I uvek vas pitam jednu te istu stvar, vrlo ličnu. Zašto si ti iz toplote svog doma, iz punog stomaka, otišao da braniš druge ljude koji su u nevolji, a nisi to osjetio na svojoj koži? Dobar dan, Jovana. Dobar dan. Hvala vam na pozivu, to bih hteo prvo da kažem. Zaista uvek imate vremena da nas ugostite ovde i to stvarno mnogo znači. Kao što ste pitali, odnosno koji je razlog zbog čega se mi organizujemo, mi smo znači samoorganizovani kolektiv koji je ujedinjen u borbi za pravo na dom. A ja, na primjer, kao taj lični motiv, da kažem, vidim to što smo svi na neki način dužnici, neko ovako ili onako, ali svakome se u životu desilo da nešto ne plati. Jedan račun tamo ovamo, teška situacija, težak život, nizak standard, sve to, sve su to neki razlozi zbog kojih ljudi se zadužuju. Prosto je to normalna stvar. Živimo u siromašnoj zemlji, otako. Izvinite, teo sam samo da se vratim. Gospodin Masnikos je također rekao da su ovde predstavnici političkih stranaka. Ne, nije. Rekao je, da, rekao je, ne, rekao je političkih stranaka. Ne, jedna je stranka, vi ste iz udruženja. Ja sam sam kao pet stranaka.
Pa dobro, vi ste izda. E, ovako, ako neko od vas misli da postoje pritisak na medije kada radi bilo koju temu, ovo ja zovem pritisak na medije. Ovo su pisma za redakciju emisije Posle ručka koja se tiču raznih vidova izvršenja. Imamo jednu gomilu koja predstavlja, manje više su iste, koja predstavlja probleme sa zdravljem, ima raznih problema. Ova sa izvršenjima je počela vrlo ozbiljno da raste i zato je današnja postavka tu da vidimo šta možemo da uradimo, da budemo na istoj strani. Mnogi ljudi su već iseljeni, ali zaustaviti u bilo kom momentu iseljavanje ili zabranu na 2/3 jedinog dohotka u kući je granica sa zdravim razumom i sa ozbiljnim pitanjem morala. I počinjemo emisiju u kojoj se pola Srbije trese da li će doći neki račun puta 1000 ili puta 100 koji nisu platili u poslednjih 10, 15 i 20 godina, da će im neko staviti zabranu na platu ili na penziju i ono što je najgore, da će ih neko iseliti iz kuće. Pošto ne postoje, zakon može da se tumači na potpuno različite načine. Ja ću pitati prvo i ponovo se zahvaliti gospodinu Masniku što je došao u emisiju. Zato što izvršitelji nikada nisu odbili gostovanje u ovoj emisiji, nikada nisu pitali ko su još gosti. Pa dobro, moramo da razumijemo da oni mogu da se operu nekako ipak. Ja mislim da je to više neki njihov lični osjećaj da moraju da se predstave u narodu. Pa evo, možda nam i to treba. Zato što postoje načini, mi bežimo od toga. Nama je sanduče, poštansko sanduče, zaista najveća prijetnja. Jedna gospođa je zvala i rekla, znate, račune moraju da se plaćaju. Niko to u Srbiji ne beži od toga. Većina, veliki broj ljudi, ja ću ponovo reći, ovo su sve pisma redakcije Posle ručka koje se upravo tiču toga i koji kažu, ja ću ih svesti na jednu rečenicu, ja nisam nepošten, ja nemam para. I onda dođe do toga da ih neko iseli iz očevine, dedovine ili nečega što su vrlo teško sticali ponekada i u inostranstvu. Da li postoji neki zakon, neka regulativa, neki način da se izbegne da ljudima koji nemaju para... Znate kako, kada nekog izbacite na ulicu, da ga opet vratite u sistem, to zna Mađarska, jako dobro, je skoro nemoguća misija. Da, svakako da postoje i ova vlada prethodna, na čelu sa ministarkom Nelom Kuburović, vodila je projekat izmene i dopune zakona o izvršenju, koje su u značajnoj meri, pre svega kada su u pitanju komunalna potraživanja, uveli nova pravila, a to je da za potraživanja za komunalne usluge do 5000 eura u dinarskoj protivvrednosti ni jedan građanin ne može biti iseljen, odnosno njegov stan, nekretnina prodati. Ono što svakako treba građanima da kažemo jeste da je izvršenje poslednja faza građansko-sudskog postupka. Kako sudskog? Građansko-sudskog u kom se donose odluke. One se samo izvršavaju u izvršnom postupku. Ali infostan, parking servis, porez, tu suda nema. Vi kao da sud ne postoji. Da, tu moramo da napomenemo da postupak ide prvo preko izvršitelja, ali svaki građanin koji izjavi prigovor na tu odluku, taj prigovor završava u sudu i sudija smatra praktično to kao odgovor na tužbu i počinje parnični postupak. Građanin može pred sudom da dokaže. Međutim, gde problem nastaje? Ali šta da dokaže? Da nema para? Gde problem nastaje? Problem nastaje što su, ste vi rekli, što su sandučad prepuna, što građani vrlo često kad dobiju prvi zaključak i rešenje o izvršenju, oni ne prime. Ostane u sandučetu, pa procedura propisuje da će se ponoviti za 15 dana, a posle 15 dana stavit će se na oglasnu tablu. Imajući u vidu da danas građani žive... Vi znate da to često nije u sandučetu. Da, vrlo često. A mi tu tablu nešto... Da, vrlo često nije, ali to je zato što mi uglavnom dostavu vršimo preko PTT-a Srbije. Nepouzdano? Jeste, svakako je problem. Meni je jedan poštar rekao da on dobije preko 260 pošiljki dnevno da uruči razni preporučeni. Uzmimo da svaku pošiljku 10-15 minuta vrši dostavu, on bi trebao 3-4 dana da bi izvršio. I onda poštari se snalaze na način na koji se snalaze. Znači, ovo je jedan sistemski
problem. Ali taj sistem nekoga košta. Ali vi znate da je povećan stepen samoubistava. Ali vi znate koliko ja ovdje imam tekstova o ljudima koji su se ubili zbog izvršenja... Ne, svakako ne bi trebali... I okrivljeni saučesnik u ubistvu. Ne, vidite, svakako ne treba da vršimo... Da, ali svakako ne treba da vršimo zamenu teza. Znači, problem postoji. Ali izvršenje je posljednja faza u kojoj sve to dolazi do izražaja. Nemoj da pričaš gluposti. Nemojte, profesore, pa ne možemo... Čekajte, što ovo znači? Pa ne možete gluposti, možete argumentovano, ali... U tom postupku se sve vidi. To je posljednja faza. Dok traje postupak pred sudom, građani vrlo često nisu svesni. Problem je što se u izvršenju vidi i kako građani žive, kolike imaju prihode i tako dalje. I nije problem jednom građaninu da plati ako on ima. Ali znamo mi takve situacije. Nama se recimo obraćaju majke za alimentaciju. Deda, bogat, neće da plati. Sin nema ništa, ne možeš da naplatiš. Tako da izvršitelji ne vrše samo naplatu komunalija. Mi imamo i naplatu alimentacija. I to su upravo građani na izborima pokazali da nisu za one koji... su za rušenje države. Oni su jasno pokazali da ne žele. Ali parlamentarne stranke koje nisu propagirale takve ideje, one su ušle u parlament. Aha. E sad ja... To su građani jasno rekli da to se ne slažu. Prošle godine si imao dobit od 22 miliona dinara. Kako te nije samota, treba te obesiti odmah. Nemojte, nemojte. 22 miliona dinara, evo dokumenta. Pa dobro, imamo mi, Srbija ima. Pa po APR-u mi imamo 300 milijardera. Sačekaj, polako. Može li onda bude milijarder kao javni izvršitelj? Može da bude i programer. Od sirotinje otme, pa milijarder može da bude. Ali vidite koja je struktura mojih predmeta. E, aj pusti strukturu tvojih predmeta, koga to interesuje. Za privredu. Evo, polako, polako. Izvesni Milinko Kovačević dugovao je 800 dinara za struju u vikendici u Beškoj. Ti si bio izvršitelj u Jadin Masnikosa. Naplatio si 36.000 dinara za svoje troškove. Kao izlazio si na teren 4-5 puta iz Novog Sada u Altinu gde je deda živeo, a nikad se nisi pojavio. Taj deda je umro... 2018. godine. Dalje, još 2013. godine imao si zaradu za godinu dana 28 miliona dinara. Odakle vam ti podaci? Odakle mi? Sa APR-a. To su zvanični podaci. Pa čekajte, pa jesam ja nekad ovdje baratao sa netačnim podacima? To su tačni podaci. Samo pitam za izvor. A neću da kažem izvor, pouzdani su mu podaci i hoću da sečem zbog toga. Ne može to da se toleriše više. On je predstavnik izvršitelja. Nemojte me dovoditi u poziciju da sad ja treba da branim izvršitelje. Nećeš ti na sude. Nek' sude da mene optuže. Aj podnesite tužbu proti mene pa da vam tamo i majku i sve po spisku. Profesore, u Srbiji ima 28.000 milionera. 28.000 milionera ima u Srbiji. Među njima ima. Nisam videla ni jednog lekara. Ajmo tako. Nisam videla ni jednog doktora. Možemo da širimo sad na mafiju, na kriminal, na ovo, na ono. Ajde večeras da govorimo o ovim privatnim izvršiteljima. 308 je predviđeno da i bude u Srbiji. 230 je već popunjenih mesta. A on je i svoju čerku postavio za javnog izvršitelja. Pa šta? Je li istina? Pa naravno da nije. Pa naravno, cela porodica da kolje narod. Ja sam čuo to. Kamate na... Molim? Ja sam čuo to istina. Pa istina, naravno. Pa besmisla. Evo sad i bezočno laže, a sam se crveni ovde. Pa besmisla. Što se onda crveniš? Pa besmisla. Pa moja čerka ima 18 godina. Kamate na osnovni dug, oni naplaćuju 12%. To je potpuno besmisla. Cene usluga zovu nagradom. A propisuje izvršiteljska komora. Oni sami sebi propisuju cene usluga. To je skandalozno, bre. I potpuno kriju te cene. Je li istina? Da li krijete te cene? Da li biste javni troškovi? Čekaj, još kažem nešto. Ova kuća što sam pominjao u Kragujevcu, 170 kvadratnih metara, prodata za 5.500 evra, da bi se isplatio dug od 5.000 evra. I onda imaju svoje saradnike, svoju rodbinu, svoje prijatelje koji se pojavljuju kao kupci na tim javnim licitacijama. Oni im daju datum,
ne obaveste celu javnost, nego samo pojedince. A drugo, koriste i situaciju. Časnom čoveku je sramota da kupi za bagatelu nešto što je neko oplakao sa svojom decom, iz čega je bio izbačen. A možemo sada... Polučasni ljudi neće da kupe ni manifestacije. Čini mi se. Besprizorni, ljudi bez karaktera, bez poštenja, bez morala, masovno kupuju, preprodaju i ogromno bogatstvo dodatno stiču. U 2017. godini prodali su 3736 stanova. 3736 stanova. Ozbiljno cifra. Dakle, zaplenjeno je nešto manje od... Neka je po 4 člana domaćinstva, ali ima i više u proseku. To je 10 stanova dnevno. To je 15.000 članova domaćinstva. 10 stanova dnevno. 10 stanova dnevno. Među njima i samohrane majke koje na kraju nemaju šta da jedu. I dalje još. Djeca nemaju šta da jedu, bukvalno. Gledajte još. I onda pojedinci... Oni naplaćuju dugove koji su odavno zastareli. Neki komunalni dugovi zastarevaju za godinu dana. Neki za 3 godine. A apsolutna zastarelost je 10 godina. To ono što kažu, poverilac je podnosio sudu, pa sud kasnio, pa šta ja znam. 10 godina je apsolutna zastarelost. A postoji još jedna stvar. Princip blagovremenog suđenja. Ne može ni sud da oteže postupak na štetu stranke. Ako sud odmah nije presudio, može on 20 godina ganjati jedan dug. To je Masnikov se i počeo da priča. Sad sledeće pitanje. Profesore, da, vi ste doktor pravnih nauka i ja. Mogu da se složim da je rok apsolutne zastare 10 godina. Ja sam doktor mafijaški nauk. Ali vi mora da znate i da priznate da ne postoji zastara u građanskom postupku. Može krivični postupak da zastari ako je postupak početao. Ali građanske parnice... Komunalne usluge zastarevaju od uvek. Ako nisu utužene. Porezi zastarevaju, za 3 godine su od uvek zastarevali. Sada za 5 godina porezi. E, dobro. Zakoni se menjaju. A komunalne usluge godina, 2 ili 3. Ali ako je postupak u sudu, one zastarevaju. Ono sa što je aktuelno, što građanima moramo da kažemo, po izmenama zakona o izvršenju i obezbeđenju, svi stari sudski predmeti, među kojima ima preko 1,5 miliona predmeta, uglavnom za neplaćene komunalne obaveze, preći će na javne izvršitelje. Predsednik Vrhovnog... Preći će malo suda. Vrhovnog kasacionog suda. Predsednik Vrhovnog kasacionog suda Srbije predložio jedno zaista dobro rešenje za građane, da ako su u pitanju mala potraživanja, da se... Povešćemo građane da vas izbacuju iz vaših kuća i stanova. Da vas linčuju. Vas treba linčovati. Nemojte, ima ipak neka granica da čujemo. Ovde nema granica. Vidite, predlog je Vrhovnog kasacionog suda da se mala potraživanja otpišu, da se donese takva odluka da ti predmeti ne prelaze. I to bi bilo dobro rešenje. Ali sa kamatama, vi shvatate... A šta ćemo sa kamatama? Ako 28, izvinite... Profesor, ajmo da čujemo još nešto. Ajde još nešto da kažem. Čekaj malo, bre, Jovana. Ja sam došao spreman za ovu emisiju. Šta to znači? Ja sam se spremao. Da se otpišu ta potraživanja. Evo, oni sad imaju na dnevnom redu da naplate pola milijarde evra dugovanja za televizijsku pretplatu. Pola milijarde evra. Ali da li država može da otpiše to? Da li država može da otpiše da donese zakon? Može, ali nije otpisana. Masniko, sad da vam kažem. Zašto se za to ne zalažete? Zašto se za to ne zalažete? Ako se takav propis donese... Evo, pokušali smo zakon da stavimo na dnevni red. Ali građani su rekli da to neće... A građani su građani rekli. Jeste vi brojali glasove tamo možda? Jeste vi brojali glasove, građani su rekli. Izborne komisije brojaju glasove. Pa da. Pa onda vi sumnjate u izborne komisije. Ne sumnjam u izborne komisije, to vam posla. Nemoj, to je druga tema. To je sastavni deo mafije. Naprimer, dug od 1000 dinara sa kamatama sada može da dospe 20 i 30.000 dinara i to je činjenica, to su obračunali ekonomisti i rekli da je 1 milion predmeta upravo sa sličnim iznosima treba da dođe na naplatu. Kada kažete da može da se desi otpisivanje malog duga, da li je otpisano tih 1000 dinara ili su otpisane kamate
od 20 i 30.000. Predlog je predsjednika Vrhovnog kasacijenog suda da se otpišu ta potraživanja, što znači da se otpisuju i kamate. E, samo ovde jedna ispravka mala. Nisi čerku zaposlio, nego sestru u Novom Sadu kao izvršitelja. To je ispravka. Dakle, je li istina? Nastavljamo. Je li ti sestra izvršitelj u Novom Sadu? Nije. A nije, sad si lažao najveći. Pa nije Masniko sa predmet. Masniko, predmet su građani koji imaju, nije on jedini izvršitelj. Mi moramo... Privatni izvršitelj. Slušajte, profesore, među ovim ljudima nije Masniko sa jedini koji ovo radi. Evo ovako, u svakom društvu moraju biti izvršitelji. Moraju. Sudske odluke se moraju izvršavati. Sudske. A mi se trudimo da napravimo socijalnu državu. Znači, ne može se... nasuprot ljudskosti, humanitarnom odnosu prema stanovništvu, sprovoditi bilo koji opšti pravni akt. Ne može zakon da kaže uzimaj. Vaše premise su netačne. E, a čuti sad kad ja govorim. Netačni premisa. Pa dobro, nije... Donedavno su u mnogim državama postojali dželati. Državni dželat. Častan čovjek nikad nije pristajao da bude dželat. Klonio se toga, bežao toga, nije hteo da se druži sa dželatom. Zaobilazio ga je na ulici. Ali postoje ljudi koji su želeli da budu dželatije. Takva je priroda njihove izvitoperene ličnosti, psihopate, bolesnici. Ali šta nam to sada znači? Šta će da evo šta sad znači. Onome ko danas... Sad više nema dželata. Sad postoji druga vrsta psihopata. Kako ćete time da pomognete da... onima koji sad imaju dug? A evo kako da pomognemo da ukinemo privatne izvršitelje, da vratimo u nadležnost suda. Ali vi time ne rešavate njihov problem. I da otpišemo sve zastarele dugove. Pa vi možete i sada otpišete ako dobijete na izbore. Jeste, pa ja se bolim da dobijem na izbore da počistim i mafiju i vas izvršitelje. Pa naravno, ali... Jer vi ste isto mafija. Fedor Todorović je mafija. Kako te nije samota 20 miliona godišnje čiste dobiti da imaš? Pa ja redovno plaćam državi sve poreze i sad si pošten, jel tako? Naravno, i redovno prijavljujem. Platiš poreze i sad si moralan i pošten, ma nemoj. Svaki građanin u Srbiji zna... E, tek ćeš da plaćaš. Svaki građanin u Srbiji zna svoje komšije koje voze džipove, koje imaju skupa kola. E, tek ćeš da plaćaš. I nemaju, i ne plaćaju nikakav... E, tek ćeš da plaćaš ovo što si 20 miliona godišnje imao čiste zarade. To je potpuno besmislena vaša priča. Vi skrećete problem na mene umjesto da govorite... Ne na tebe, nego na sve izvrštenje. Ali vi ne govorite o problemu građana. Svi ste isti. Vi treba kao političari da rešite problem građana. Svi ste isti. Sistem vam je napravio lupu, vi ste se udenili u tu lupu, sve nečasni ljudi, naravno, jer častan čovjek ne bi to... To ne pomaže. Ja da idem, da izvacem čovječanu, petočanu porodicu iz stana. Pa ja bi nadje umio glavu. Ova svađa ne znači dužniku. Neće služiti ništa građanima. Mi moramo da apelujemo da se građani na vreme... Znači da građani imaju u vidu da neko misli na njihove interese. Evo ovako, ja ću da odložim. Ovo su ljudi... Nemam reklame, nego ovo su ljudi koje lično poznaju od svih vas i od vas uz dužno poštovanje. Samo ih Fedor, nećemo da čitamo, Fedor ih jedini poznaje. 10 stanova dnevno, 10 domova dnevno. Vi idete i branite da ljudi ne izađu na ulicu. To su deca, to su penzioneri. To su, prvo, to nisu nekretnine, to je dom. Vi stojite ispred tih vrata, ja znam iz Vesninih priča, oni kada zovu i kažu ja sam gladan i kada ona donese kese sa jajima i makaronama, oni gledaju u cipele dok ona njima to predaje. Ko su ti ljudi? Da li su oni neki sa ivice društva? Ko je danas socijalno ugrožen do te mere da nema više prava da živi u onome što je stekao, nasledio, što mu je deda napravio? Naravno, pa uopšte ne mislim da su to ljudi na rubu društva. To su svi ljudi, to smo bukvalno mi. To je obećan narod. Da, to su neke temelje društva. I sada dolaze tu javni, odnosno privatni izvršitelji, koji su stvari privatni preduzetnici, obični sa samo javnim ovlašćenjima. I Hofštapleri, i Švenceri, i naravno, sada, kriminalci, otimaci. E, a sad mi reci, Fedore, a ko ste vi? Sad mi objasni, dakle, ja sam upoznao. Mi smo isti taj narod, koji se izbacuje, koji može već sutra da završi na ulici. To smo mi smo samo... Ali ja sam vas upoznala više. I niko od vas nema neki veliki dug. Niko od vas nije socijalno ugrožen. Vi ste samo neka nepravda vas je podigla
i vi stojite ispred vrata jednog generala penzionisanog i ne date izvršiteljima fizički... Nije general, nego pukovnik. Pukovnik, izvini. Izvinjavam se i pukovniku. Dakle, stojite ispred vrata i fizički ne date da on i njegovo unuče izađu iz tog stana. Dakle, to je nekako u 2020. godine prsa u prsa. Pa jeste na neki način prsa u prsa, napravimo taj živi zid i prosto kažemo da ne može, zato što prosto smatramo da niko ne smije da ostane bez doma. To je kao neki osnova civilizacije, da neko mora da bude, da ima jedan dom, da ima hranu i da prosto da je to neki minimum minimuma. Ali oni se toga, došlo je do toga da je danas postala sramota reći nemam para ili sramota je gladan sam. I to su ta pisma gde kažu ja sam pošten, ja nemam. Naravno. Ja sam pošten, ali ja nemam para. Ja nikome nisam. I čak i ti ljudi koji su dužni bankama, oni nisu otešli na letovanje, kupili auto. I sad kad je ova pandemija, i sad sa izbacivanje stanova. Vesna to možda zna isto koliko i vi, ako nešto. Treba da vidite, naš Facebook inbox je isto pun poruka, traži ljudi pomoć, prosto ne možemo ni da stignemo na sve da odgovorimo. Isto nas zovu na telefon, verujem da su to... To ima previše ljudi prosto kojima je potrebno, koji su u teškoj situaciji. Dakle, udruženje se zove Krov nad glavom, ako vas nema dovoljno. Svako ko hoće da brani i da stane u živi zid, da se neko ne iseli iz svog stana, Krov nad glavom. Samo bih htio da pomenem isto organizacije. Ja sam baš bio oduševljen gospođicom što je došla i za tu ideju. Također postoji jedan kolektiv koji se zove Solidarna kuhinja. Oni se isto bave hranjenjem bespućnika. Ali oni samo kuvaju obroke. Da, obroke. Da, a mi, jedan obrok ne rešava problem. Da, slažem se. Dnevno, jedan obrok vama neće rešiti problem. Neće, naravno. Ali ako ja vama donesem 4 kese da vi imate za 7 dana da skuvate za doručak, ručak ili večer, ne ja kao ja, nego moja grupa. Mleka, brašna, jaja. Dakle, Vesna... I moji saradnici, ja, moja grupa, gleda da reši to... Na malo dalje. Znači, jednom... Bar na nedelju. Sedmično gledamo da nosimo hranu. To su 3-4 kese. To su slatkiši za decu, to su jaja, mleko, makarone. Sve što meso... Radili smo mi to u toku pandemije. To jeste rešenje trenutno nahraniti čoveka momentalno. Ali on treba da se probudi ujutru i da da detetu nešto za doručak. Vesna, koliko se ta situacija od početka korone promenila? Ja znam kroz šta ste vi prolazili, da u policijskom času imao i problem sa dostavom te hrane. Međutim, bio je dovoljan broj ljudi koji su tu hranu davali. Kupovali. Mene su zvali, zove me žena iz Italije, pošto Vesna ne prima pare, i ona kupuje online u Maxiju Kinder jaja, da Vesna, i javljaju se naši iz Kanade, iz Nemačke, da bi Vesna imala šta da podeli. Međutim, sada, ovaj treći talas i tako dalje, koliko ljudi ima da da, koliko njih zove hrana za osmeh Beograda, a koje, da li se promenula struktura ili broj ljudi koji tu hranu traže? Kako je krenuo ovaj novi talas, tako je krenulo loše. Dosta nam se javljaju ljudi iz unutrašnjosti. Mi nemamo kapacitet. Mi jedva uspevamo da opskrbimo ljude ovde. Ali unutrašnjost trenutno jako trpi. Ne znam šta se desilo, ali... Ko su ti ljudi? Da li nailaziš, na primjer, neko je, pošto znam i za te porodice i tu su, uzeo kredit za stan. Stan je nov u nekom lepšem predgrađu Beograda i ti ulaziš u sređenu ambijent, ulaziš u obrazovane, uglađene ljudi, a frižider, hrana, stomak, prazan. Otkazi, na njima na teretu krediti, izvršitelji su im pred vratima. Imam jedan slučaj, žena je bila žirant. Taj neko je nestao, majka sa dvoje dece, živi u strašnim uslovima, uzima joj se polovina plate. Ona već mesecima, Jovana mesecima, znači od januara, bukvalno, svakog petka ili subote dolazi naš divni policajac i šalje to za Grocku. Ona, da nema nas, nema šta da jede. Ona nema šta da da deci. Jel vi imate, evo sad ću ja vas da pitam, dakle, kada odete, treba čovjeka pogledati u oči. Ja tu se negde slažem sa profesorom. Mi nemamo ni policiju, ni sud, ni socijalne radnike, imamo samo policiju koja je na vašoj strani. Dakle, nemamo lokalnog policajca koji će reći
ne možeš njemu da naplatiš, deda mu je bolestan, plaća majci lekove i ima dvoje male dece. Ili imate vi to oči u oči, taj razgovor sa ljudima pre iseljenja? Ja se zaboli, nema šta zbog toga. Naravno da postoje. Ne postoji, uopšte ja mogu potvrdim. Aj, nabroj koga si to tako spaso od izvršenja. Govorimo o poštedi, da. Evo, ja mogu. Ajde, bre. Evo, izvesni Gradimir Jašović. Njega je iz stana izbacio Šipar Komerc preko javnog izvršitelja Vidoja Stojkovića. Pogrešno su označili njegov stan, jer ima bolji pogled na lepšem je mestu nego onaj stan koji im eventualno pripada gde su trebali izvršenje. I on je tužio i on je sve to izgubio. Zato što mafija donosi odluke. Ko je donosio? Gde je tužio? Mafija. U sudovima je tužio. Evo, samo da pogledam. Znači, ovo je rešenje javnog izvršitelja Vidoja Stojkovića. On donosi rešenje. I on troškove postupka utvrđuje. Sve on to radi. Pa jasno je da je izvršenje poslednja faza građanskog sudskog postupka u kome dolaze na videlo sve sudske odluke koje su donete. I jeste, ali ako u dokumentima se ne poklapa adresa, broj stana, broj lamele, se borimo. Onda mora sve da se zaustavi i da se utvrđuje. Ne postoji bolja zaštita za građane Srbije nego da sve odluke budu u milimetar sa zakonom. Ma da, imamo zaštitnike građana, bolje da ih nemamo. Imamo zaštitnike ravnopravnosti, bolje da ih nemamo. Niko ne štiti od mafije izvršilačke. Ja zaista podržim i svaki normalan čovek i građanin Srbije ovo što radi koleginica, ovo što rade kolege iz krova nad glavom. Koliko si ti uplatio? Plati od svojih 20 miliona za ove socijalne potrebe. Naravno da uplaćaju. Ma platim, što lažeš, ti si dinara dao. Naravno da uplaćaju. Recite mi oči u oči. Samo mi recite oči u oči. Mi smo čuli koliko su vaši prihodi, možda i nije. Kako nije od ti dokumenta, bre? Znam. Doći će sa Tonas da vam pomogne, vidim da ste se uznemirili. Ajde, nisam se uznemirio, bre, nego bi ga nogama zgazio ovde na licu mesta. Recite mi, kada dođe do tog poslednje oči u oči i kada vi nađete na porodicu, na čoveka nemoćnog, unesećenog, recite mi... Izvršitelj ceo postupak pokušava da posreduje da ne dođe do takve situacije. Ali mislim da je važna uloga organizacije Krov nad glavom, zato što ona podiže društvenu svest da ti problemi postoje. I vi sad meni kažete da navijate za njih? Ne, ja hoću da kažem da je njihova uloga značajna, da oni podižu društvenu svest građana, da postoje takvi ljudi, da postoje takvi problemi, poput toga što koleginica Živković radi. Ali zadatak političara jeste da menja zakone kojima će se stvoriti socijalni instrumenti, socijalna politika, da građani ne budu u takvom situaciji. Menit ćemo zakone, pa ćemo vas hapsiti i držati u zatvoru bez ikakvog suđenja. Znam, ali vi time vršite zamenu teza. Vi opet ne rešavate problem te gospođe. Da niste vi toliko nečasti, režim ne bi imao koga da postavi za javnog izvršitelja. Dakle, više od milion potraživanja ili dugova čeka da budu prebačeni iz sudova izvršiteljima i to kad pomnožimo sa brojem ukućena, dođemo do toga da najmanje 4 miliona ljudi trenutno čeka šta nije platio 98. 91. i tako dalje, pa onda dolazimo do jedan dug od 1000 dinara ko zna iz 2003. godine, sada iznosi 20 ili 30 hiljada dinara. To je najmanji problem, nećete mi verovati. Najveći problem je iseljavanje iz kuća koje na kraju budu procenjene na 5-5,5 hiljada evra, a to je nečija dedovina, očevina i ja 100 puta kažem krov nad glavom skidam vam kapu, to nije krov nad glavom, to je dom. Dakle, tu su, ja ne znam da li trebalo objašnjavam vama ili bilo kome šta znači dom. Vi ste malo pre, ja opet se zahvaljujem gospodinu Masnikosi što je došao u emisiji, pa moram zato što oni jedini nisu. Hvala vam što ste došli u emisiju. Ja ću vam se zahvalim što me napadate i tako malo uvažavate. A vi ste se zahvalili krovu na glavu. Ti si sam sebe omalovažio, jesi nečasno zanimanje odabrao. A vi ste se zahvalili... Dobro, mogu ja sada... Kada si pristao da budeš dželat.
ovako. Narodna pristava u srednjovekovnoj Srbiji je napad na cara. Aj, dosta zahvaljivanja. Vi ste se Fedoru, sačekajte, Fedoru ste čestitali na tome što radi. Oni prave živi zid kako ne bi iselili sve te ljude koje inače hrani hrana za osmeh Beograda je Vesna. Fedore, evo, i ja ti čestitam. Hvala na čestitkama. Svaka čast. Hvala, također. Ali, gospodin Masnikos, jedino mi to nije jasno što se nama te čestitke manifestuju u nekim krivičnim prijavama koje dobijamo i dobijali smo kazne različite. Pa čak i ceo zakon je izmenjen, ovaj novi nacrt zakona o izvršenju i obezbeđenju je izmenjen samo zbog rada krova nad glavom. Uvedene su nam sada novčane kazne koje smo mi plaćali. Kolike su kazne? Plaćali smo po 10.000 dinara, zato samo kao ometanje izvršenja. Jednom od vaših prijatelja koji inače... Također nas stalno snimaju policajci i dođu da bi nam utvrdili identitete i tako. A jednom od ljudi koji su stajali u tom živom zidu i branili jednom čovjeku koji je na kraju, na žalost, izvršio samoubistvo zbog izvršitelja i zbog dugova, njemu sledi neka kazna zatvora zbog uvrede službenog lica. Da li se i vama stavlja na teret? Da. To je uveden isto novi zakon, čini mi se da za uvredu to, kako ide? Uvredu službenog lica, dakle da. Da, čak može da se dobije do 12 godina zatvora. Jest. Eto, znači oni su toliko zaštićeni, ceo sistem je u stvari štiti njih i oni su u stvari jedan taj sistem u sistemu za sebe. A sada da ne govorimo, to je sad mnogo širi problem i sudstva i kako se donose uopšte presude koje se izvršavaju posle. Evo, na primjer, sada smo imali, kad smo pričali o koroni, imali smo slučaj da je u Novom Sadu bilo zakazano iseljenje porodice Tatari i sa strane poverilaca je došao čovjek koji je pozitivan na koronu. I on je to sasvim priznao pred svima i pred policajcima i pred ljudima. I opet je iseljenje se desilo. Mislim, otkazano je bilo, ali su došli i policija i izvršiteljske kancelarije. Ne znam tačno ko je izvršitelj. Da izvedu bolesnog čovjeka iz svoje kuće. Da, upravo. Ajmo malo da se vratimo na pregled štampe. Nismo odavno to imali u emisiji. Šta štampa? Nepotizam u Ministarstvu pravde, posao za sestru i prijatelje. Ujadin Masnikosa, izvršitelj iz Novog Sada i član Komisije za imenovanje izvršitelja pri Ministarstvu pravde, zapošljava rodbinu. Evo, kaže da nije istina ono što sam malo preko. Kako to pomaže dužnicima? Pomaže im. Da raskrinkamo ko su ti ljudi koji im zagorčavaju život. Kao član konkursne komisije za prijem privatnih izvršitelja, Masnikosa je bio u sukobu interesa jer je bio član komisije koja je primila njegovu sestru, njenog verenika i koleginice iz kancelarije u Novom Sadu. Njegova sestra, Jelena Masnikosa, je na konkursu imenovana za izvršitelja za područje Višeg i Privrednog suda u Novom Sadu. Njen verenik, Branislav Daljdić, na konkursu je imenovan za izvršitelja za područje Višeg i Privrednog suda u Somboru. Ali ta priča je već priča u ovoj emisiji. Aj, čuti bre malo. Za privatne izvršitelje su imenovane i Slavica Peris i Darinka Gelić, koje su zamjenice Vujadna Masnikose u kancelariji izvršitelja u Novom Sadu. Na spisku imenovani. Ta priča je potpuno besmislena, zato što neko ko zna sistem izvršenja, normalno je da će sudski pripravnici biti imenovani za sudije. Kada su prvi izvršitelji počeli... Na spisku imenovanja su još tri žene koje su u vreme konkursa bile zaposlene kod Masnikose u kancelariji. Jedan od kandidata, Goran Arsenović, tvrdi da je direktno pogođen ovakvim nezakonitim postupanjem Komisije za imenovanje izvršitelja. I naravno, Goran Arsenović je imenovan za izvršitelja, moja sestra nije. I Nikola Selaković je poništio imenovanje tvoje sestre. I Selaković je zahtevao od komore izvršitelja da Masnikosa više ne bude član komisije. A dalje, još jedno, sačekaj, još nešto važno. Zaista to važno nešto. Izvršitelj Isidora Ranković. 41 milion dinara ima godišnje dobiti prošle godine. Čista dobit 41 milion prošle godine. Ali mi time ne rešavamo pitanje građana Republike Srbije. Pa kako ne rešavamo? Hoću svoje lično zadovoljstvo da postignem time što ću vas uništiti i gotovo. Pa makar ja leba ne imao. Profesore, ali samo vaše lično zadovoljstvo. Jeste. Ti problemi... I kolektivno zadovoljstvo...
kolektivno zadovoljstvo srpske sirotinje koju ste dodatno ojadili. Ne može srpska sirotinja više da vas trpi. Ti građani koji ne mogu da vas trpi više. Vi njima zaista... Biće se kuka i motika zbog vas. Ali vi njima nećete rešiti taj problem. Nemojte misliti da će vas policija brani kad se digne kuka i motika protiv vas. Ali vojska i policija. Oni idu u pratnju policije. Nemojte vidite, profesore. Jednog trenutka će policajci radije baciti oružje i opasati nego što će ovakve da brane. Ali to je čista demagoška priča. Jeste demagoška priča, jeste. Svaka borba za interese sirotinje je demagoška priča. To je demagoška priča. Ajde pričaj gluposti, šta ti znaš šta je demagoška priča. Svaki građanin koji ima problem, njemu je bitno kako će on svoj pojedinačni... Što 41 milion zarađuje. Kako će svoj pojedinačni konkretni problem da reši. Objasni ovo. Ona nema problem, ona ima 41 milion. I nema problem nikakav. A nije ti ni došla u emisiju. Ali zaista, ali vidite. Polomnjak došao sa 20 miliona. Samo 20. Profesore, ali zaista mi ne rešavamo... Ja sam vam rekla koliko sad hiljada milionera imaju. Mi ovde zaista ne rešavamo pitanje običnih građana. Da mi se spremamo da to rešimo. Običnih građana. Znači, koleginica Živkovića ta koja konkretno pomaže građanu tako što mu donese hranu. To je konkretan problem. Sad ja vam nema polika. Ovde iznosimo 10-20 hiljada dinara. Vi ste potpredsjednik komore. Mogu ja, molim vas. Ajde, ajde, trebala si sama da vodiš emisiju. Kao potpredsednik komore izvršitelja, mi imamo jedan slučaj, to je Branka Havamati, zaista neću da čitam ta... Koliko ja ti podataka imam ovde, ne daš mi ni pola da iznesem. Hoću da pitam pa da ga čujem. Dakle, zaplenjen je njen stan na Dorćolu. Stan je procenjen da vredi 90.000 evra. Neću da ulazim u to koliki je njen dug, u stvari hoću da uđem, zato što je prodat zbog duga za 6.500 evra. Hoćete mi reći, ko je taj koji uradio procenu na 6.500 evra i koji je to stan na Dorćolu koji mogu ja, on, bilo ko da pozajmi 6.500 od Šešelja i da kupim stan na Dorćolu? Ja zaista nisam upoznat sa konkretnim slučajem. Ni te interesuje. Evo, sada ću se zainteresovati za konkretan slučaj. Čini mi se da u tom slučaju bio kupac neko koji je blizak izvršitelju. Ali recimo, konkretan slučaj koji je pomenuo kolega iz organizacije Krov nad glavom, slučaj Tarika, koji je bio kod vas gost u emisiji prošli put zajedno sa mnom, iako ja nisam postupajući izvršitelj u tom predmetu. Ga ti da nije zvala? Gospodin Tarik je došao... Nije mogo da ga uzem u kupca. Gospodin Tarik je došao kod mene u kancelariju i mi smo mu pružili pomoć, obratio se i komori i ministarstvu i naravno na kraju... Ali on je došao u emisiju, u jednu od najgledanijih emisija. Ima masa ljudi koja šalje pisma, ja ne mogu sve da ih dovedem, ali hoću da vas pitam, dakle, ovde postoji kod vas, ja sam čitala dosta s vašeg pravilnika i ono što mi stalno negde zapinje je da javni izvršitelj je dužan da prilikom izbora sredstava i predmeta izvršenja radi namirenja novčanog potraživanja vodi računa o srazmeri između visine obaveze izvršnog dužnika i sredstava vrednosti. 180 kvadrata za 5.500 evra. Ali ajmo, hoćete mi reći da kada dođe do toga da se bilo ko od njih iseljava, ova žena sa svojim sinom i tako dalje, kada dođe do toga da se nekome stavi zabrana na polovinu plate ili dve trećine plate ili penzije, ko je taj koji to izvršava, pogleda tog čoveka u oči i kaže mi drugo rješenje nemamo, vi od sad imate primanje u iznosu od 7.000 dinara mesečno, želimo vam puno sreće, ali to je tako, ja samo radim svoj posao. Država je u tom smislu intervenisala sa izmenama zakona, pa prethodno rešenje... Ali to je samo za komunalne dugove. Ali za druge stvari, ove upravo kojima vi govorite, ranije je bilo rešenje 2011. koje je doneto da se može da pleni dve trećine. Sada je država jedna trećina ili jedna desetina ako je minimalna zarada u pitanju. Ali to je opet ništa, da ti ljudi nemaju ništa. Ali je to zaista nemoguće, taj problem... To nije socijalno odgovorni uopšte, to je glupost. Koji nemaju da se reši kroz izvršni postupak. Ti ljudi nemaju pa nemaju. Moguće je da se vrate sudski izvršitelji koji bi vodili socijalnu politiku kroz izvršenje i onome ko nema ne bi otimali. Profesore, otkad je zadatak sudova da vode socijalnu politiku? Je li to po načelu podjele vlasti? Sve grane vlasti moraju da vode računa... Pa to je jedinstvo vlasti. Nije to jedinstvo vlasti. Svaka u okviru svoje nadležnosti. Da li vi znate neko... Nisu sudovi odvojeni od naroda. Oni su odvojeni od izvršne i zakonodavne vlasti. Ali nisu od naroda.
Jer taj sudija mora da zastupa interese naroda. Svaka njegova presuda je u ime naroda, a ne u ime sudskih izvršitelja. Svakako. Ili u ime javnih izvršitelja. E sada recite, ali zato je... Znači, ako donosi presudu u ime naroda, mora da vodi o socijalnim interesima pre svega računa. Imam za vas kasnije političko pitanje, ali ovo je zaista političko. Znači, ja sam samo zbog politike ovdje. Ne, zato što je Masniko sam rekao, država sve može samo ako hoće. Ja kad god pomislim na ove privatne izvršitelje, kod mene se revolucionarna svest pojavi. I kod mene, ali to je druga svest. Znači, a nema načina na koji ih ne bi eliminisali društva. Ali samo kod javnih izvršitelja. Najviše kod vas. Ali kod drugih, najviše i kod mafije. Ako svi to u ovoj zemlji boji protiv mafijaških ministara, to sam ja. Ali u pogledu drugih stvari, tu ste solidarni. Ili sam solidaran sa ovim mafijašima i zemlji ministara. Moram da vas pitam jedno. Pitanje s razmere je jedno pitanje, a druga stvar još važnije. Postoje države koje u svojim zakonima ili ustavu imaju garantovano pravo, ukoliko je u pitanju jedna nekretnina na 4-6 članova porodice, da ta nekretnina ne može da se oduzme. Ako imaju dve nekretnine, onda jedna dolazi vama u ruke, vi je prodajete za 5-6 hiljada evra. Dakle, ali ako je jedna nekretnina... To ste odlično primetili i upravo ja kao moderator godišnje savjetovanja izvršitelja sam tu temu kandidovao da bude tema. Bili su prisutni i novinari, i celokupna. Na godišnjem savjetovanju javnih izvršitelja upravo se razgovara o tim temama kao što je načelo srazmere, kao što je načelo prava na dom. Znači, o tim pravima konkretno gostovala nam je jedna profesorka iz Hrvatske koja je govorila o tom pitanju kako je rešeno. Stvarno, jesu vas podučili kako su klali u Jasenovcu? Jeste i to ocenirali? Da. Pa ovo je jedna vrsta klanja što vi radite. Ovo je ubijanje ljudi. Ono što je pomenuto i od čega ne možemo da bežimo, jesu neki računi gde su fakturisani troškovi po 11.000 evra. U pitanju je jedna vaša koleginica. Dakle, zaista, taj javni troškovnik, dakle, privatna izvršiteljka Mirjana Dimitrijević je u jednom predmetu fakturisala 11.000 evra troškova i sada dotična nesrećna Dobrila, njoj se skida 2/3 penzije, dakle, ona više nema problem sa dugom. Ona sad ima problem sa tim što dotična Mirjana Dimitrijević tvrdi da njene usluge koštaju 11.000 evra. Ovo je zasebno. Jovana, u svo poštovanje, ja ne mogu govoriti o konkretnom slučaju, jer nisam postupao kao javni izvršitelj. Vi mislite da je 11.000 evra normalna vrednost za troškove slučaju? Nisam postupao u konkretnom slučaju, ne mogu da govorim o konkretnom slučaju, ali ono što mogu da kažem, da sam u svim radnim grupama koje su bile vezane za rad troškova postupka učestvovao zajedno sa ministarstvom i da je upravo predlog Komore javnih izvršitelja kod izmene javnoizvršiteljske tarife bio da postignemo dogovor šta je socijalni minimum koji ćemo štititi. Moram ti jedno priznanje odati ovde. Ti si dva puta manji kriminalac od Isidore Ranković, koja 41 milion ima čiste dobiti godišnje. Ti si dva puta manji kriminalac. Ali ja bi vas oboje strpao u zatvor doživotno. Profesore, ovo zaista više liči na parove nego na jednu ozbiljnu. Kakve parove? Ti ne bi bio u stanju da izađeš na kraj svojim parovima. Svi su inteligentni od tebe tamo. Nemojte, profesore. Dakle, idemo ovako. Samo ovo je pitanje i za vesno. Ovo je pitanje za sve vas. Pokušala sam da pronađem sve članke imenom i prezimom. Ja sam shvatila da je jedan od najgorih poslova koje ikad radim. Broj samoubistava izvršenih zbog dugovanja ili zbog naplate od strane izvršitelja. Kada neko kaže ubiću se, mi to kažemo na dnevnom nivou kada nekom ne kaže rokat. Se da je to samo ubistvo, nego ubio ga izvršitelj. Ne, vidite, ali ako razgovarate sa psihijatrom, a onda svaki vas čeka odmah za posle toga. Svaki psihijatar vama nijedan psihijatar neće pomoći. Vidite, svaki psihijatar će reći da samoubistvo izvrše osobe koje su psihički labije. Ma nemoj, da zar svaki. Ne? Zar ne? Neko iz junaštva izvrši samoubistvo. Ja znam Lajka Stojiljkovića koji je iz junaštva izvršio samoubistvo na stepeništu Narodne skupštine. Govorimo, evo, sad ja pronalazim ovde
govori se o vrlo... Šta ti razumeš, bre, u to? Ti nikad za otačbinu ništa uradio nisi. Nemojte, molim vas sad, profesore, dakle, govorimo... Možete malo da pročitate moju biografiju. Čitam tvoju biografiju. Uzićemo jedno. Ja ću vam pokazati. Jel ti to biografija? Ne, to nije biografija, ali recimo, ja sam jedini nosilac ordena za 150 godina službe sudskih izvršitelja Ruske Federacije. Tamo isti kao vi ovde, pa Bože, sačuvaj. Ali hoću da vam kažem, oni imaju recimo sistem državnog izvršenja. Imaš i udruženje dželata Sjedinjenih država. Što niste donali koliko ste donirali? Naravno. Šta kaže udruženje dželata Sjedinjenih država? Jeste prepoznali kao čoveka? Sad da pitamo kao čoveka, molim vas. Kao čoveka, pa kako kao čoveka? Dobro, ćete da me pustite. Ne može čovek biti... Zaista je ta priča nepisana. Ja mogu da kažem da pomažem godinama humanitarnim fondacijama i u periodu kada sam bio... Ali sa ovim klijentima. Ja sam Tarika primio. Neću Olja slušati ovu priču njegovu glupu. Slušajte onda moje. Predsednik Fudbalskog saveza opštine Žagubice završio sam ubistvo, ostavio oproštena pisma. Dakle, da ne ulazimo u sve detalje, on se tu pozdravlja i sa porodicom i tako dalje i jasno navodi da nije mogao da gleda kako su ga iznosili iz staje u kojoj se na kraju i obesio. Svi tvrde da je bio mnogo dobar čovek, vrlo pouzdan, čvrst, dakle nije imao neke veće probleme, da je decu sjajno podigao i vaspitao, jedna ćerka mu je lekar, u to vreme se čak i porodilo, dobio je unuče, druga je završila ekonomski fakultet. Međutim, bila je stavljena na izvršenje kuća njegovog rođenog oca i jedina kuća koju on ima. Dakle, kada je i mnogo godine proveo u fudbalu, to su druge sad već stvari. Čovek koji je govorio da će se ubiti ukoliko ta imovina bude oduzeta, jer stavlja sve te ljude u maltene beskućnički položaj. Izvršenje je na kraju ipak došlo, on se ubio i vrlo jasno obesio se u staji rođenog oca i vrlo jasno ostavio pismo ja ne želim, on je uzorak. Verujte mi, ovaj sto je pun, završava se mahom sa ubiću se, zapaliću i sebe i kuću i tako dalje. I bolje Govorimo o povećenom broju izvršitelja nego ljudi da vrše samoubistvo. I on je na kraju nazvan smrtonosni koktel korone i siromaštva. Dakle, samoubistvo je smrtonosni koktel korone i siromaštva. Hoćete mi reći da li menjate kriterijume, da li menjate sistem rada sada kada je to postala zvanična statistika? Egzaktno smo došli do koktela u kome je samoubistvo izvršitelja nemaštine, korona sa sobom ne nosi samo... Samoubistvo izvršitelja, da mi je i to dočekati... Hvala, slavio bi 7 dana da se neki izvršitelj ubije. Da, jeste to zaista problem našeg društva i ponavljam da ti socijalni problemi najvidljiviji su u izvršnom postupku zato što je on poslednja faza. Da li ste imali slučajeve u toj poslednje fazi? Mi svakodnevno se susrećemo. Vidite, Jovana, mi svakodnevno ovo što je kod vas građani što su poslali. Znači, mi svakodnevno rešavamo takve situacije. Kako ih rešavate? Kroz razgovor, kroz posredovanje, kroz davanje strankama mogućnost da u određenim ratama plate svoje dugovanje i tako dalje. Znači, ne, nego hoću da kažem da je potpuno besmisleno skretati temu sa problema. Znači, svaki građanin ima svoj problem, taj problem se rešava svakodnevno. Da li vi u komori imate kolegu koji će da kaže bio sam na izvršenju, vi ste zamenik predsjednika komore izvršitelja, bio sam na izvršenju, ja ovo ne mogu ili ja ovo neću da radim. Svaki izvršitelj svaki dan. Si došao u krizu nekamo. Svaki izvršitelj... Da ti se savest obudila. Ima privatnog psihijatra. Vidite, ne može neko da ima grižu savesti kada postupa po zakonu. A da bude privatni izvršitelj. Kada postupa po zakonu. A vi ste političari koji donosite te zakone. Jeste. Jeste učestvovali u donošenju tih zakona. Jeste učestvovali u donošenju zakona? Postoji institucija ostavke. Ako je zakon nepravedan, neću da ga provodim, dajem ostavku. Dobro. Da li se dešava... Nećeš da to ostavku 20 miliona godišnje. Zakoni se moraju... A još sestra, pa... Profesore, zakoni se moraju poštovati. Ne moraju. Ja samo hoću da čujem. Čast i moral su iznad svakog zakona. Ako mi se zakon ne sviđa, neću da ga sprovodim, podneću ostavku.
Dobro, da li vam se dešava ovo što je profesor rekao, da li vam se dešava da dođe izvršitelj iz neke kuće, to je sirotinja, dakle ovo nisu ljudi koji imaju, ali ne daju, ovo su ljudi koji nemaju i koji kaže ja ovo ne mogu, ja ovo neću da izvršim, ja ovo ne mogu da izvršim. Da, dešavaju se te situacije i... I onda ga tešite, ajde polako. Ne, zaista su to svakodnevne situacije, izvršitelji koriste institut prekida postupka, zastoja i tako dalje, da bi se te situacije rešile. Koliko se to često koriste? Koriste vrlo često prekid i zastoj postupka. Vi ste pravnik i vi znate da su to pravni instrumenti koji ima možnost. Ali vi shvatate tu srazmeru da mi imamo u Srbiji. Mi imamo u Srbiji i to su primjeri, više neću, sve ću ovo da sklonim. Sve ću ovo da sklonim. Dakle, ovako, u Srbiji postoje opcije u kojima su državne firme ljude dovele u situaciju da ne prime 3, 5, 10, 15, 20 i 30 plata. Oni iz tih razloga nisu platili 3, 5, 10, 15 ili 20 infostanova, struje ili bilo čega. Da li se desi da vi dođete i kažete moraš ovo da platiš, on kaže pa naplatite od čoveka ili od fabrike ili od države koja me je 12, ali nemate od čega. Da, zakon o izvršenju i obezbeđenju poznaje mogućnost naplate od dužnikovog dužnika. I to stranke takođe građani mogu da koriste. Koliko se to dešava? Koriste se često. Ja sam možda čuo za jedan takav slučaj. Zapreda dužnikovog. Ali vrlo često koristi privreda i poverioci iz privrede. Građani manje koriste zato što oni ne znaju. A ko određuje vrednost kad idete na licitaciju? Vrednost onoga što prodajete. Ako je preduzeće pod stečajem ugašeno i tako dalje, ti ljudi su kolateralna šteta. Oni su živjeli u bedi i po godinu i po dve. Kao da su oni krivi zbog toga. Kako ćete vi naplatiti zbog neke ugašene fabrike ili ugašene nebitno banke ili i tako dalje? Kako onda oni da kažu li ljudi, ja u tom periodu nisam zarađivao, a radio sam, a osnivač preduzeća je država? Jasno je. To je i Evropski sud za ljudska prava doneo odluku da u tim slučajima će država biti odgovorna za isplatu njihovih zarada. I veliki je broj radnika u Kragujevcu i u drugim mestima, posebno u tim gigantima bivšim, koji sada, koji nisu mogli da ostvare svoju naplatu potraživanja od svojih firmi, koje su bile pod kontrolom države, danas ostvaruju to. A kad idete na licitaciju, ko određuje vrednost imovine koja se licitira? To je imenuje. Ma to građane ne zanima. Veštak. To građane. Veštak. Građevinske struke. Koga vi imenujete? Ne, ministarstvo pravde ima veštake i upravo prepoznajući te probleme koji se javljaju u praksi, ministarstvo je uvelo e-aukciju. Sada se obavlja e-aukcija, uplaćuje se novac na račun ministarstva pravde. I na taj način je javnost potpuno isključena iz postupka. A ko pravi ocenu? I onda lepo to kupite za bagatelu i prodajete po 10 puta većoj vrednosti. Ministarstvo vodi taj postupak. Znači, to je elektronski postupak i upravo je ministarka neki dan izjavila u medijima da će se i privreda u sledećoj godini u potpunosti prebaciti na elektronsko obraćanje javnim izvršiteljima, da će elektronski dostavljati nekoga ko se danas trese bez struje, da li ćete ga da li će biti iseljen iz očevine, dedovine ili nečega za šta je do sada platio 30 i 50 rata kredita. Vidite, ja mogu samo da kažem kada se govori o ovim brojkama koliko je stanova prodato u izvršnom postupku. 10 stanova dnevno. Ali ja imam situacije recimo za jednu banku koja ima hipoteku na 21 stan od strane privatnika. Znači, čovek ima 21 stan. Ma živ bio, svaka njemu... E, ajde, nemojte. Samo ne smete. Samo ne smete da idete na izvršenje. Tamo ne smete, jer bi vas ubili i premlatili, nego samo na sirotinji još nite. Zašto? Ne smete tamo. Da li vi hoćete da kažete da tu država ne funkcioniše? Pa ne funkcioniše, očigledno. Čim neko ima 21 stan, znači država je zakazala. Zaista, izvršitelji izvršavaju i prema bogatima. I prema Boga. Pa gde ste to izvršenje napravili? Ali hoćete mi reći da li je najviše prema sirotinja? Da li je kolateralna šteta ovog vremena sirotinja?
A verite mi, sirotinja su učitelji, sirotinja su medicinske sestre. Svi smo sirotinje. Tamo nemaju otpora, nema ko da brani sirotinju. I tamo je lakše naplatiti. A ovi mafijaši koji imaju ogromno bogatstvo, imaju i stražu oko sebe. Ali mi ovde govorimo o nutrošnosti. Tamo nema uopšte ljudi, na primjer. Mi stalno govorimo o zameni teza. Kako zameni teza? Konkretno vi iz organizacije Krov nad glavom, razvijati i budite tu društvenu svest ukazujući na te probleme. Jovan u ovoj emisiji ukazuje na te probleme. Koleginica Živković Vesna takođe konkretno to preduzima. Mi izvršitelji smo konkretno. A političari mogu kroz donošenje zakona. Ama nemoj, kroz donošenje zakona. Ne, ovako ćemo vas trpeti. Da li ste učestvovali? Da li imamo skupštinu, da li imamo pravo? Vi ste skupili 106.000 potpisa. Jeste, i nije prošlo na skupštinu. I šta je onda na nama, ako vi niste prošli? Zato što je režim prihvatio politiku Dosmanlija i zadržao te privatne izvršitelje. Da li je po vama prioritet rada Skupštine, zabrana izvršenja nad jedinim krovom nad glavom jednog porodica? I to smo pokušali da provedemo. Koliki je vaš uticaj kao van Skupštinske? Pokušali smo 106.000 potpisa i nisu pristali da uđe u dnevni red. I šta ste dalje uradili? Dalje smo se borili i onda su nas izbacili iz Narodne Skupštine. Sada kada ste van Skupštine, vi pretite motama. Da nismo mogli da prebrojavamo glasove. Vi pretite motama. Glasovi sa svih strana, fijuću, pokotam. Ili rešanjem ili priželjkojete pa nema drugog načina da neki izvršitelj izvrši samoubistvo. Ovo vam je tipičan primjer kad se mora dići kuka i motika. Mora da ima načina. Vi ste pozvani ovde samo zato što imate 106.000 potpisa skupljenih i to je ozbiljan potpis. Samo zbog toga. A on je pozvan što ima 20 miliona. Ne, on je pozvan zato što je zamenik predsednika komore izvršitelja. Dakle, i on je pozvan zato što ta komora ipak jedina svaki put izlazi pred građane, pred sve ove ljude koji gledaju i govori o dugovima koji su 1000 dinara, a sad su 20 ili 30 i traže na predlog Ustavnog suda da vlada otpiše manje dugove. Otkad su uvedeni ovi privatni izvršitelji, mi vodimo borbu sa režimima da se to ukine neprekidno. Neprekidno, dok imamo daha. To radi krovnom glavom. Oni prave živi zid, ne ima. Ali mi to radimo na javnim tribinama, na mitinzima. Profesore, očito da vam građani ne veruju. Građani vam ne veruju. Pa ne veruju nam građani. Zašto ne veruju? Zato što neko drugi broji glasove. Ne, opet smo ušli u politiku. Da su nama svi glasovi koji smo dobili na izbore pripali. Opet smo ušli u politiku. I bi bili jaki u parlamentu opet. Ne zanima me politika danas. Pa dobro, treba. Zanimaju me. Mene zanimaju ovakvi ekstremni slučaje. Ako bi samo mogao da... Ajmo svima da se obračunamo pa ćemo lako dalje. Ja bi isto najviše volio da i političari dođu da stanu u front sa nama. Pa mi smo išli. Mi smo više puta išli da štitimo te građane koje su iseljavali. Ali, na primjer, znam za neke slučajeve... Pazite, ali oni dođu drugi, treći, četvrti, peti put i nagomilaju im dugove onda na konto toga. Ali vidite, profesore, Vesna je pomogla nekim... To je posledica bila. Profesore, Vesna je pomogla nekim pojedinim građanima. A koliko ste vi skupili sredstava kad se čovek izbacuje iz stana, da ste vi kupili vaša stranka stan, da ste obezbedili... Stan da kupimo, od čega? Po socijalni... Od čega? Ulogu, da ukažete kao Vesna. Možda je to jeste nešto malo. Pa nije cilj da se sada neko lično rešava te probleme, nego to sistemski problem. Ali upravo... Ne može jedna stranka da reši taj problem. Kad je parlamentarna, dobija novac iz budžeta striktno za ono što je namena političke stranke. Imate izvršitelje u stranci. Neće nam rešiti problem. Izvršitelja ni jednog, pa ne bi ga primili u stranku. Čak i da zarađuje 41 milijuna godišnje. Ma ni jednog ne bi u stranku primili. Čak i da od toga kaže pola ide radikalima, 41 milijuna, pola ide... Ne, ne prodajemo se nikome tako. Dobro, Vesna, vi ste na terenu. Ali stranka što dobije iz budžeta, to mora strogo namjenski da troši. A to je problem što gospodin Mastiko se misli da jedan filantrop može da reši sada sve ovo probleme. A oni će dalje da pljačkaju tako nikad. A ovo što se reči sistemski problem i državni problem. I što mi nemamo što je socijalnu politiku. Vidjet ćete vi sistemski. Sledeći su problemi. Vesna, da li se povećao broj ljudi koji zove Hrana za osmah Beograda i kaže, dobar dan, ja sam taj i taj, ja sam gladan. Kako izgleda samo uručivanje tih paketa i koliko puta nailaziš na te, ja ću reći, srednja klasa onako kako je mi zamišljamo, da su došli do toga da nemaju, da zaista nemaju taj dan da jedu i sa stidom ili kako, pošto danas sramota biti siromašan. Jeste. Broj je povećan. U zadnjih možda 2-3 meseca baš onako. Je li imate hrane? Je li ima ljudi koji mogu da odvoje? Nemamo hrane, hrane nam ponestaje. A ko su ljudi koji daju? Su to bogati ljudi koji vama daju hranu? To su uglavnom ljudi koji odvoje jednu kesu, dve kese
makarona, mleka. Pošalju putem online za 1000 dinara, za 2000 dinara. Naša grupa funkcioniše tako što mi tu hranu skupimo. Da li nam stigne online, da li odemo po nju, da li je donesu, rasporedimo je po broju članova, dece i uglavnom se... Koliko ima dece? Od ovih 40 porodica ima 33 dece. Raznih uzrasta, znači od beba do 18-19 godina. Ali ono što hoću da vam kažem je da danas je sramota biti siromašan. I sramota je nemati, nažalost. Ljudi ne veruju u Beogradu da ima gladnih ljudi. Ima gladnih Evo, ljudi. Imamo Stari ovdje bolesni. Jedan naslov, uličnom sviraču preti preko 200 dana zatvora zbog nastupa u Kneza Mihajlovoj ulici. Lično sam veliki fan, ljubitelj, kako ko hoće ovog čoveka. Vrlo je vredan, svira po 12 sati dnevno. Sljedeći jedan snimak iz prolaza na Zelenom vencu. Ovo je korona. Imamo slikara, da. Slikar je druga priča. On je čovjek sa ratišta, ima drugu dijagnozu, ali je sjajan. Naša grupa je njemu pomagala jako dugo. I on je gladan. Jako Dobre. Dugo. Imamo snimak, radi se o prolazu na Zelenom vencu. Ja svaki dan idem tu da čekam. Ove dušice su ostavljeni tu i niko ih ne dire, čak im nekada neko i zategne tu posteljinu. Ova dva dečaka nisu braća, oni su drugari. Drugari su, dakle, nisu, kako da vam kažem, nisu ostavljeni, nisu zaboravljeni. Vidi se da sa jednim mojim plavim, mojim svetlijim dečakom, da njegova mama psihički više nije u redu. Ja sam pokušala da razgovaram. I sa leve strane imaju još dva duše, kad tu spavaju neki stariji ljudi. Ovo su scene iz celog sveta. Ja ne želim da stavim akcenat na Srbiju, jer sam ovakve i gore snimke danas pregledala iz Pariza. Nije mi dobro. Pregledala sam iz Amerike da se govori o milionima otpuštenih. Međutim, ono što je naša prednost sada je to što imamo svoju malu državu sa svojih malih 7 miliona stanovnika i ne vidim razlog da neko bude izbačen. Dakle, može da se desi da Vesna ima posla, da je neko ostao bez posla, jel? Može da se desi, pa da mi dajemo hranu i da delimo makarone na dve kese, ali ne može da se desi... Ili javne kuhinje da organizujemo koje će biti dobro snabdevene i koje će moći redovno da obezbede to. I to je pretnja celom svetu. Ali neko izbaci, kuće i stana. Da, ali jedan jedini krov nad glavom jedne porodice. Vikendicu, da, ali... Videli smo ovog svirača, na primjer, i sada u stvari država i policija takve ljude jedino maltretiraju. Oni takve ljude u stvari čekaju, evo dobio koliko zatvora... 200 dana, ima neki iznos koji on ne može nikada da plati. Takve ljude samo država i policija maltretiraju. Narod, običan. To je ovo što je profesor rekao, masnikos. Dok, na primjer, tajkune koji sada duguju milijarde dinara poreza, to naravno njih neće dirati. Narkodileri. Izvršitelji tu uopšte i narkodileri. Pa evo, primjer, radi, izvijete što vam upadam u reč, ali u Bugarskoj država može da odluči da svake godine najveće poreske dužnike da javnim izvršiteljima u naplatu. Ja pozivam i Republiku Srbiju i Ministarstvo pravde da nam daju... 800 miliona godišnje imaš sliku. Neka nam daju najveće poreske. Pa šta, ali ostavit će sirotinju. Pa šta je zaštitimo dužnike? Ali opet se ne štitimo dužnike. Da, bavit će se najvećim poreskim dužnicima. Ali država da bi naplaćivala mora da pročisti svoj aparat. I upravni, i činovnički mora dobro da ga počisti i da naplaćuje. Ali, profesore, mi imamo ove građane na ulici što smo vidjeli. Ma nema, ti si tu višak, treba sudski izvršitelj da ide na lice mesta da vrši izvršenje ako postoje uslovi. Profesore, sa policijom. Ali šta ćemo? Ako postoje uslovi. A šta ćemo, profesore, s tim? Može i sa socijalnim radnikom. Znači, da se kaže, ovde ne postoje uslovi za izvršenje. Nema tog zakona koji je važniji od suza male dece. Ali, profesore, ovo o čemu smo mi sada govorili, što smo gledali ovaj prilog, to se ne tiče, taj prilog se ne tiče izvršitelja. To su ljudi koje Jovana rekla koji postoje i u Grčkoj, i u Španiji, i u drugim zemljama. Ti ljudi postoje na tebe malo spasi. Ti ljudi zaista postoje na tebe malo spasi da te infarkt ne stepi ovde. Ne umire od gladi i to što se kod nas ne uzima očevine dedovina. Kao iskusnog političara. Kao iskusnog političara. Ja sam sa ispacara. Kao iskusnog političara vas pitam, dakle, ideja, sad vas pitam i za konkretne mere, ali neću ni da priznam sebi da mi je upravo isparila misao. Znači, veštista u tome, to vam priznaje. Uvacimo tu misao. Dobro.
izvršenje nad jedinim krovom nad glavom je rešeno u mnogim zemljama samo sa tim jednim zakonom. Dakle, ukoliko je to jedini krov, to je... I mora da se kaže koliko kvadrata je nedodiljivo po članu porodice. Naravno. E sad mi recite samo sledeće stvari. E, ostalo može da pomeži. Punjenje budžeta. Mi imamo pozajmice od raznih međunarodnih organizacija. Imamo pozajmice od drugih bogatijih zemalja. Čitave države su u dužničkom ropstvu i krizi. To nije bio slučaj samo u evropskim zemljama, nego to je bio slučaj kod nas još u vreme vladavine od knjeza Miloša da ne smije da čovjek ostane. Ma komunisti, bre, nisu dozvoljavali da se ljudi izbace na ulicu ako nemaju drugi krov na glavu. Ali to je naša tradicija još živjela. Tako je bilo. Neka sam i to doživjela. Tako je bilo. Ne smije od zemljaškog duga da se ostane bez kuće i okusta. Tako je bilo. E sad mi recite punjenje. Čak i iz tuđeg stana nisu mogli da ih izbace. U kom procentu se državni budžet koji nama treba, trebaju nam plate za lekare, za policiju, se puni na ovaj način naplatom? Oni sprečavaju punjenje državnog budžeta. Kako sprečavaju? Sprečavaju. Zato što država... Aj, saslušaj me malo. Nemaš trpjenja da me saslušaš. Zato što država prividno dobije nešto novca što oni naplate. A onda ima mnogo više obaveze da spašava socijalne slučajeve. Dakle, mnogo više problema da finansira. Umesto da štiti te ljude, da se ne pravi od njih socijalni problem, da ne idu na ulicu kao beskućnici, i onda će ona imati manja socijalna davanja. Za koju situaciju je optimalno ovo što se nama dešava, da se na ime duga uzme 10 stanova dnevno, svaki dan u Srbiji? Ja sam izdao taj podatak. Recite mi, koja je onda to situacija po pitanju... A to je katastrofalna situacija. A samo mi recite šta nam to govori. Smo mi mnogo dužni, nemarni ili nam mnogo traže? Ne, mnogo nam traže. Ekonomska je kriza još uvek. Pa od koga da se naplati? Od sirotinje. Od sirotinje. Evo vidiš da se od sirotinje naplaćuje. Zašto sada se naplaćuje 500 miliona evra za televizijsku pretplatu? Zašto? Za koji program? Ja nemam tamo šta ni da gledam. I mi prinudno to plaćamo, imamo stotine drugih programa koje gledam. Dakle, i vi stojite iza toga da se taj deo budžeta puni od sirotinje? Ne, da se taj deo budžeta uopšte ne puni, da se na javnoj licitaciji proda državna televizija i ova Srbije i Vojvodine, kao što su ostale televizije privatizovane i nek sve budu komercijalne. Znači, državna televizija plaćamo pretplatu, a prenos utakmica kad igra naša reprezentacija pratimo na kablovskoj televiziji NS, kako se ono zove. Koju plaćamo odvojeno. Koju plaćamo odvojeno ko hoće. A ovo se mora. Znači, ne može to. Zašto? Tu je višak. Javni servis je višak. Pogotovo što je ovako manipulisan i pogotovo ovako što opozicijalne stranke uopšte nisu zastupljene ili su zastupljene neke probrane. Evo, mi radikali se tamo ne pojavljujemo, osim kad izborna kampanja, kad imamo ono striktno koliko nam dodele tezi. Molim? Vi ste komercijalni. A ja dolazim kod vas, jedan dižem gledanost i ništa više. Ne bi me nikad pozvali drugačije, je li tako? Čisto, znači... Ti bi me ne bi ni trpela ovde, htjela da me gledaš da ne podižem gledanost. Da ne podižete cenu sekunde. A, da. Dobro. Moram da vas pitam o konkretnim tim situacijama. Najgore situacije kod vas i kod nje je kada morate da kažete ne, ne mogu, nemam. Kada vas neko zove za pomoć i vi kažete nema nas dovoljno, ne možemo da vam pomognemo. Treba izabrati ko je taj kome danas nećete pomoći. Kako to funkcioniše? Pošto ja sam upoznala dosta momaka iz krovna glava. I devojke nisam, jedno sam samo upoznala. Pa dobro, ali ima, to ću da kažem. Ali ima, da, videla sam i starije ljude i oduševljena sam. Mahom sjajni studenti kojima ne prete izvršitelji, znači iz čiste humanosti. Pa nije da ne prete svima, to je... Pa prete i meni i tebi, svima prete. Dakle, to nam je sudbina već iduće godine svima. Ali oduševljena sam. Zaista ste neki razlog zbog koga neko ko će da ode odavde zbog duga ili visine, će reći žao mi je. I ja kad kažem moj narod, ja stvarno mislim na vas, na prvo mesto. Zaista ste svetla tačka i kada branite penzionere i majke samohrane i tako dalje, ali nekome mora da se kaže ne možemo, nemam, nema danas. Kako vi pravite, kako organizujete ako nije tajna tu selekciju? Nemojte da otkrivamo. U suštini ja mislim da takva selekcija ne postoji. Mi bukvalno pomažemo
svima. Čak i kada nas nema, mi pokušamo da se skupimo i da odbranimo to. I eto, prosto ne mogu da vam kažem. Ali situacija po selima... Jedino je to što smo radili, da, što se tiče humanitarne pomoći, smo radili za vreme vanrednog stanja, dok je bilo policijski čas i to smo delili isto pakete sa hranom i sa namirnicama. To smo morali da obustavimo zato što prosto više nemamo ni finansijska sredstva, niti imamo ljudstvo da se bavimo i time uz ove probleme što imamo sada opet sa početkom prinudnih iseljenja. Zato što sad još imamo ovu milion novih što su stigli, sad nam se za to javljaju ljudi. I eto, u suštini, svaki put mi izađemo u susret ljudima koji su u problemu. Šta ćemo sa selima? To je jako dobro pitanje. Mi za sad imamo organizacije u tri grada, u Beogradu, Novi Sad i Subotica, a ogroman broj slučajeva i prinudnih iseljenja znamo da ima i po unutrašnjosti. Pokušavamo da širimo tu mrežu i da se što više solidarnih ljudi javlja, da nam se javi da se umrežavamo sve više i više. Plene se, dakle, plene se njive. Pleni se svašta i bilo je slučajeva da se pleni čak i stoka. Da, i jedan čovjek koji je takođe pretio da će se ubiti, ukoliko i na kraju su u toj praznoj štali takođe i pokušao. I to ljudi ne znaju kako... Volio bi da dođeš za meni pleni šajplanince pa da te pojedu. Ne znam kako da se brane ljude, prosto. Naša jedina zaštita je što mi snimamo to i što nam i to ide live na... Samo bi lobanja ostala. I u suštini, zato što javnost saznaje to putem medija. I to je jedini način što zaustavljaju izvršitelji da to radi. Inače bi oni iza zatvorenih vrata javnosti bi... Mogu da rade šta oni žele i to u stvari njima najviše smeta, ta prisutnost u medijima. Je li imate vi taj strah kada neko kaže nemojte, molim vas, pa ubiću se? To su užasno teške reči. Nije svaka profesija u stanju da odlučuje o nečijem životu, o nečijem životu ili kvalitetu života. Vidite, mi se... Neko me upale sveće. Naša profesija zaista poput i profesije policije i svaka druga profesija nosi određen profesionalni rizik, nosi određenu... Hoćete dugim cevima da vas čuvaju od nadzora, od sirotinje? Ne, zaista kada posmatramo tako kao vi, onda to završava u emisiji Parovi. Mi govorimo zaista o ozbiljnim temama. Trebalo bi te uvesti tamo u Parove da te tamo očerupaju. Baš im takav jedan potreban. Govorimo o ozbiljnim temama. A oni su neozbiljni, je li tako? Ti si ozbiljan. Mi svakodnevno imamo takve situacije. Oni za 100 evra nedelju dana dole muku muče, a ti 20 miliona godišnje. To su najekstremniji slučajevi, ali oni koji nije izađu u javnost, također je njih mnogo i mi njih svaki dan rešavamo te druge. Ovo su najekstremniji slučajevi koji izađu u javnost, ali ja bih samo želeo da kažem jednu stvar. Znači, tebi je ova sirotinja što mukom pare zarađuje u Parovima za podsmeh. Ne. A ti imaš jedan gospodski posao. Pare samo kapnu, sirotinja kuka i suze joj se odmah u pare pretvaraju. Vi ste doktor pravnih nauka. Znate da u srednjovekovnoj Srbiji su postojali pristavi koji su izvršavali sudske odluke. Pa hoćemo da se vratimo na zakone srednjovekovne Srbije. Ali se odluke... A vama bi trebalo ruke oseći onda zbog pljačke naroda. Sudske odluke se moraju poštovati. Profesore, sudske odluke se moraju poštovati. Ali samo jednu stvar želim da kažem. E, ne moraju. Ako su protiv morala i ako su protiv časti i dostojanstva, ne moraju da se poštovati. Ovoj sirotinji koje smo govorili... Jer ja da sam hteo da poštujem sudske odluke... Ona ne postoji samo... Još komunizam ne bi pao u Srbiji. Dobro, ali hvalite komunistički sistem. Ne hvalim sistem, nego ističem kao primer da je kod njih bila bolja zaštita sirotinje nego sad što imamo. Niko nije mogao krov na glavom oteti sirotinje. Jasna stvar. Ali ne znam da li hoćete... 15 kvadrata je bilo zagarantovano da se ne može izbaciti. Profesore, da li... Ja moram to priznati, iako sam antikomunista i prvi... Da, profesore, mislim da se možemo da složimo da ovi situacija koje se dešavaju u izvršenju, mnogo više postoji koje se ne dešavaju u izvršenju. Znači, ajmo onome što se ne dešava da pričamo. I Vesna sigurno zna porodice koje nisu u izvršenju, a koje takođe bedno i siromašno žive. Hoćemo da o njima sada pitati. Ali oni su, kako da vam kažem, oni imaju dosta. Da ćeš tamo da ti kao sagovornik. Lakše nam je na hrani, nego da nećemo našem hrani pod krivi u sistem. Ali ne možemo da sužavamo problem sirotinje da postoji samo u izvršnom postupku. Niste vi jedini problem, ali ste trenutno najveći. Ali vidite, sirotinja postoji, ima mnogo više onih ljudi koji uredno izmiruju
svoje obaveze da ne bi došli u izvršenje. Oni su srećnici koji imaju. To su vam dve iste stvari. To je tema ove emisije. Oni imaju. Ima te da nema za hleb deci kako da plati komunalije. Međutim, ima dosta ljudi koji izvršavaju svoje komunalne obaveze, obaveze i tako dalje. To je rešenje neko, je li tako? Ali ne, hoću da kažem... Između hrane i infostana. Oni moraš da biraš, da li ćeš da jedeš ili ćeš da platiš račun. Ali ne treba da zaboravimo te poštene građane Republike Srbije koje odvajaju poslednji novac da bi izmirili komunalne obaveze. Ali oni su u današnjoj emisiji nevidljivi. Oni su nevidljivi. Ja govorim da u izvršenju samo ispliva onaj vidljivi deo. Ali oni su veliki broj građana. Ali je veliki broj građana. Nisu za mene koji ja odem i nađem majku sa malim detetom u frižideru, ima jabuku i senf. Vama su nevidljivi. Meni nisu. No ne ideš nekad jabuku sa senfom. Vi niste otišli da vidite kako ti ljudi žive. Vidite, ja upravo o tome i govorim. Platili su oni račune, jeste, platili su, ali nemaju svom detetu, ne daju šta da jedu. Ali Vesna, da li su samo vaši klijenti, da li su samo vaši klijenti iz izvršenja ili imate i druge klijente? Oni su klijenti, to su ljudi. Da li ljudi kojima vi pomažete su samo u izvršenju ili ima mnogo više onih koji... Ne. Pa eto, i o tome treba da pričamo. I o tome treba, a ne samo da sužimo problem na izvršenje. Iselili ste čoveka. Zašto ste njegovu nekretninu prodali za 6.500, a ne za pravu vrednost? Zašto to nije moglo da se proda za 50, 6.500 da se vrati i čoveku da ostane? To mene samo zanima. Ali morate, moramo da budemo jasni zbog gledalca koji su se sada uključili. Vi pričate vašu priču i vrtite u krug, a ne odgovarate na pitanje. Taj slučaj o kome vi govorite, ne mogu da kažem ništa zato što nisam konkretno postupao u tom predmetu. Ne to! Konkretno svi, evo, gospodin Šešić ima isto primjer. Jovan ima isto primjer. Bilo bi neozbiljno, vidite, bilo bi neozbiljno i na kafanskom nivou da ja sad objašnjavam zašto se to desilo. Ali nije to jedan primjer. Ako nemamo spise predmeta, ne možemo da govorimo šta se konkretno... Pa Isidora Ranković, 41 milijona se desilo. Pa Isidora Ranković... Isidora, zaista je to besmisleno da govori. Ona je platila porez na taj 41 milijon. Je li platila porez? Naravno. Opljačkala sirotinju, platila porez. I ostao je 41 milion. Od sirotinje. Ali gledajte, profesor. Podelila sa državom, malo i državi dala na drugu. Ajmo ovako, profesore. U Srbiji ima 28.000 milionera. 28.000, osim nje, ima 29.999 milionera. I čime se oni bave? A svaki peti građanin u Srbiji je na granici siromaštva. Ajde da to sad razlučimo. To peti je vrlo... Ovako da razlučimo. ...diskutabilno peti dalje. Ko se u ratu obogatio, nije se mogao pošteno obogatiti. Pa jesmo u ratu. A bio je rat. Bili su ratovi 90. godina. Svi smo mi u posleratnom periodu. Mnogi su se tada obogatili. To su ratni profiteri. Zatim, postoje ljudi koji se bave privilegovanim biznisom. Dakle, rade za državu, podmićuju ministre, ostvaruju ekstra profit. Takvih je mnogo u Srbiji. A postoji i oni koji su pošteno zaradili, ali do duše ne mogu sada nabrajam jedne, druge i treće, a mogu bi ove ministre mafijaše, korumpirane, i bi mogo sa lakoćom. A ne bi to rado saslušao. Pa i nemamo ništa od toga. Pa imamo, imamo. Ja to radim već godinama i nastavit ću. E sada... Dakle, postavlja se pitanje ko je na koji način stekao. Neko je stekao u inostranstvu, svaka mu čast. Međutim, imamo slučaj jedan, na primjer, da je Šarić zaradio ogromno bogatstvo negde tamo daleko. Niko ne zna gde. I sad njega traže Amerikanci i hapse ga u Srbiji, a pre nego što je uhapšen, bio valjda i u bekstvu nekoliko godina. Državni službenici su mu opljačkali svu imovinu. Sećaš li se oni televizijskih slika kako mu upadaju u vile, raznose nameštaj, raznose sve što su našli. Privatni ili državni? Državni. Dobro, hvala. Državni su to radili. Ne znam da li su privatni, možda su i privatni. Nisam. Ali to su državni bili. To su državni činovnici. Da. I to su kriminalci u službi režima Borisa Tadića. Bilo sam na kriminalu. I sad... Kada on na kraju bude oslobođen,
Sad će to moje da mu vrati. Za njega nema dokaza da je trgovao drogom. Za njega nema, a za njihove, za ljude koje oni štite, za njih uvijek ima dokaza. Pa pazi jednu stvar. Ovde je reč o sirotini koju ugnjetava sistem uz pomoć privatnih izvršitelja. Jer ako širimo razgovor, imamo bezbroj tema gde se još pojavljuje kriminal, pljačka, sirotinja i tako dalje. Sa kim ste našli zajednički jezik kada ste skupili ove potpise? Sigurno sam da u toj skupštini, bar u tom restoranu... Ni s kim, niko nas nije podržao, koliko se ja sećam. Samo su naši poslanici glasali. Da li je bilo 2-3 iz drugih poslaničkih grupa? Sa kim ste probali da razgovarate i da kažete ovo je važnije? To je nemoguće, ti ne znaš kako to tamo funkcioniše. Svi su u svojim poslaničkim grupama kao u torovima i gotovo. Niko ne smije da pogazi tu disciplinu. Jeste mogli bar u restoranu da kažete čoveče, iseljavaju ovaj narod, nagrbusit ćemo, imat ćemo kao mađari? Ja sam retko išao u restoran do duše. Ja sam vrlo retko išao u skupštinski restoran. Dobro, u biblioteci, zaista nije bitno. U biblioteku sam išao češće nego u restoran, ali tamo druge nisam sretao. Dakle, da li postoji neko koga ćete sada da zovete ljudski, da se manete politike i da kažete... Ne mogu da se manem politike dok dišem, bavim se politikom. Manimo se sada priče iz skupštine. Mađarska je napravila ogroman problem. Ona je u jednom danu presekla iseljavanje ljudi zato što su napravili kompletan geto sa desetinama hiljada ljudi koji su ostali bez krova nad glavom i nemaju načina i nemaju para da ih vrate nazad u sistem, da ih vrate u kuću, u školu, da im istrebe važno. Zato mi ovo kod nas moramo zaustaviti. E, i koga ćete vi sada da zovete? Onaj ko je unesečen, teško mu je to nagnoknuti. Ali kad govorimo o Mađarskoj, mi moramo da znamo da je Orban doneo zakon koji je sprečio banke da obračunavaju kamate kako hoće. Znači, prvi domen oni koji najviše imaju predmeta jesu banke. Znači, država ima mehanizam... Ali vi kao komora imate kamatu koju ste sami odredili 12%. Vi ste odredili kamatu 12%. Mi ili Narodna banka? Vi. Kako mi? Vi za ono što vi potražujete. Pa ko određuje kamatu? Kamatu ste vi odredili 12%. 11.000 evra za troškove izvršenja je zaista vam pameti, posebno kada se vidi visina duga. Šta može da košta 11.000 evra? Ja zaista ne znam o tom slučaju ništa. Ja sam slanje pisama po 5-6.000 dinara. Ja zaista ne znam. Čini mi se da se tu radi o troškovima parničnog postupka koji je vodila opština. Ne, to su troškovi iseljenja baš. Troškovi iseljenja. Da. Znači ono dolaze policije, ne znam šta već, cela svita se tu okupi. Ja zaista nemam informaciju. Pa vi ste došli nepripremljeni onda ovde, ako nemate informacije o tim ekstremnim slučajevima. Dobro, ne može da ima 1,5 ali nije to nijedan teme da je to slučaj da može da ima. Upravo predlog komore javnih izvršitelja u radnoj grupi u ministarstvu je bio da se postigne dogovor šta je to socijalna kategorija koja će se štititi, gde će troškovi biti niži, a da se ukinu ograničenja u tarifi za najbogatije. Mi trenutno imamo ograničenje za najbogatije. Preko 12 miliona dinara, ako neko duguje, znači postoji ograničenje. Poverilac, znači, zaštićen je onaj koji duguje više od 12 miliona. Znači, da budem konkretniji. Da budem konkretniji. Znači, stav komore bio da se utvrde koje su to socijalne kategorije koje će se tarifom štititi, a da se za najveća potraživanja ukine ograničenje. To je stav zvaničan komore bio. I mi i dan danas nismo odustali od te ideje. Vaša komora je jedna tipična mafijaška organizacija. I tako se postavlja i samo svoje interese štiti. Mi trenutno a režim vam to dozvoljava. Mi trenutno u komori imamo izbore i nadamo se da će posle... Imate možda i više partijski sistem u komori. Da, da. I nadamo se da će novi predsednik na bolji način sagledati sve te probleme. Među vama ćete izabrati nekog. Evo mogu ja. Pa tako neki humanista bude i predsednik Srpske radikalne. Jel' tako? Da. Evo ovako, pošto nam curi emisija, vaš savjet za ljude koji su dužni i kojima stigne ta... Ne, nemoj ga više slušati, pusti vesti malo.
Ja moram, ja moram da vas pitam koji je vaš savjet za ljude kada se pojavi već izvršitelj i kada dobijemo to rješenje. Hoćete mi reći šta je sljedeće što može da uradi? Ljudi su u stanju da mole, osede, dobiju infarkt, povećan broj samoubistava, obolevaju štitne žlezde, dobijaju najozbiljnije obolenja, uništeni su silni životi. Šta je to, kako vi nastupate i šta je dalje od toga moguće za pregovor? Ono što građani Republike Srbije treba da znaju jeste da se ne plaše izvršitelja, da kad dobiju pošiljku od izvršitelja, treba da se jave u izvršiteljsku kancelariju i kada su najveći poverioci, najveći broj javna komunalna preduzeća u pitanju, Infostan, Informatika i tako dalje, oni su vrlo radi da građanima dozvole plaćanje u ratama. Znači, od čega? Tamo gde je država poverilac, posredni ili neposredni, država ima razumevanje. Država mora sve da otpiše što je starije od 3 godine. Ali kada su u pitanju sve potraživanja, i mora potpuno da otpiše dugovanja za televiziju Srbije, odnosno javni servis kako ih zovu, tu mi nemamo takvu mogućnost. Sada radi Bujošević sa 500 miliona evra. Ali mogu samo da čujem šta će biti. Ma neće ništa da kaže, pa sve vreme melje ko razan vodenički žrvanj. U ovoj situaciji ovo je jedine korisna informacija. Ovo je korisno. Građani zaista ne treba da se jave u poslednjoj fazi kada mu zarada bude blokirana ili penzija. Što se pre jave izvršitelju, bit će manji troškovi izvršnog postupka. Jer izvršitelj neće morati da preduzima dalje radnje izvršenja i da nastaju troškovi postupka u tom predmetu. Znači, što se građanin pre uključi u izvršni postupak, njegovi troškovi će biti manji. Da li postoji pregovor sa vama, sa izvršiteljima, na rate, na odbijanje kamate? Da, svakako. Po samom zakonu o izvršenju i obezbeđenju, izvršitelj ima obavezu posredovanja. Ministarstvo pravde, zajedno sa komorom, zajedno sa drugim poveriocima, je u novi zakon ubacilo institut pokretanja postupka dobrovoljnog namirenja potraživanja pre utuženja, koji treba da budu manji troškovi, da ne nastanu toliki troškovi. Nažalost, evo, nakon gotovo 11 meseci primene zakona, takvih postupaka poverioci se nisu opredeljivali. Zašto? Pa verovatno zato što je bio moratorijum na prijavno iseljenje. Zato što može da bude jedan od razloga, mi smatramo, zato što građani kad neće da plate, neće. Neće da plate ni u prinudnom postupku, a ne u dobrovoljnom. Kako to možete kažete? Pa, to zato što je to negde u mentalitetu, srpskog naroda, da ti koji... U mentalitetu da su siromašni, o tako? Ne, nego hoću da kažem da postupak dobrovoljnog namirenja potraživanja koji smo mi preuzeli iz zemalja Evropske unije jednostavno nije se primio za sada. Možda je razlog korona, možda je razlog što se poverioci, predstavnici javno-komunalnih preduzeća u to nisu uključivali, ali vidjet ćemo možda sledeće godine. Primit će se vama lepta i koleda. Samo da čujemo, Fedora, dakle, ono što ti vidiš u praksi jeste da ljudi nemaju para, dakle, nije stvar u tome, ne žele da plate. Kada već postoji ovoliko opcija, šta je onda problem da se nešto plati odloženo ili na rate? Nije uopšte ni stvar samo u dugovima. Mi imamo mnogo slučajeva kada se radi u trećim licima. Od čega rate kad nema prihoda? Kada se radi u trećim licima koje se izbacuju na ulicu, potpuno nikome ništa ne duguju i isključeni su iz postupka. Sada imamo raznih slučajeva i kada su poverioci fizička lica, kada je poverilac država itd. Suština je da ljudi stvarno nemaju, a kada imaju, oni stvarno žele da plate. Niko ne beži da plati kada ima. Ja mislim da je to normalno. Ali kada se bire između pelena, hrane... Naravno da će čovjek izabrati hranu zato što ne može da preživi bez toga. Mislim da to uopšte ne treba da bude pitanje, zar nije tako? Znaš, ako je penzioner, odrekne se hrane. Ali ako ima malu decu, ne sme da se odrekne hrane. Pa ne sme. Penzioneri gladuju da bi platili sve ove komunalne, da ih neko ne izbira iz stana. Oni će premeniti i završiti u bolnici. Ili im isključi struju ili nešto slično. Vesna, dakle, povećao se broj ove kraje emisije. Kako se zove tvoje udruženje, onaj koji ima i ko može da pomogne tim gladnim ljudima kako bi imala šta da podeliš? Ja ću vam reći, ona to radi potpuno besplatno, ne prima pare. Dakle, u pitanju su samo makarone, konzerve, slatkiši za decu. Moram vam kažem, slatkiši za decu, često i od svojih para ode, dokupi što treba, posebno kad su klinci u pitanju. Dakle, da ponovimo, ide nova godina.
Ide Nova godina, naša grupa Hrana za osmeh Beograda, Facebook grupa. Ja ovom prilikom apelujem na ljude da na prvom mestu se priključe grupi, da se čisto informišu šta radimo, kome pomažemo, koji je princip našeg rada i da pomognu koliko ko može. Dakle, svaka kesa koja je stigla do tebe, ti fotografišeš uručenje. E sad mi objasni još jednu stvar. Odnesem, objavim takođe. I mi vidimo gde su stigle naše makarone. I uglavnom krijem identitet. E, sad mi reci, postoje ljudi koji hoće da se... Ima njih, ali i ne želim da otkrijem. U tom slučaju, samo kažem, jednostavno, pravila grupe su takva da ne želim da otkrivam ničiji identitet. Samo se vidi uručenje. Ali mi smo, ja sam kroz tvoje priče... Majke se sramote, strašno. Deca koji idu u školu pa da ih ne vide, da ne vide njihovu majku. Neću da razmišljam o takvim stvarima uopšte. Ja apelujem na ljude, stvarno apelujem, da se priključe, da nam pomognu koliko god ko može. Pogotovo ide nama godina. Treba nam slatkiši, paketići. Mnogo je loša trenutna situacija u zemlji. Znači, pomozite nam sa jednom kesom, dve kese. Rekao, na planeti zemlji je loša situacija. Dobro, ja pričam konkretno o našoj zemlji. Tvoja grupa se odnosi samo na Beograd. Ja samo molim gledalce da ne protumače pogrešno da svaki grad, svako selo treba da ima svoju organizaciju. Vesno sam zvala zato što može da dođe ovaj studio u Beogradu. Napravite svoju organizaciju za Sombor, Pančevo, Niš, Kragujevac, Čačak, sigurna sam. Videla sam Užičanke, sjajne ste, zvaću vas, svaka vam čast, koje se upravo time bave. Ovo je, Vesna je došla u ovu emisiju samo kao ilustracija onoga ko može prosto da dođe u ovaj studio. Treba nam hrana. Naši ljudi, naše komšije, inženjeri, učitelji su gladni. A krov na glavom kad izvršimo eksproprijaciju ovih privatnih izvršitelja. Nijednome neće ostati ova imovina koja je na krvi stečena. Nijednome. Ja vam to garantujem. Mnoga se ovde imovina stekla na krvi. Opet me niko ne vjeruje da ćemo doći na vlast. Ubrzo ćemo doći na vlast. Moje godište koje je negde na nekoj zlatnoj sredini... Građani su rekli svoje. A samo se ti smeji. Građani su rekli da ne podržavaju takve ideje. Ajde, ne pričaj gluposti. Ti znaš šta građani kaže. Već srednje godište prošli smo dva rata, bombardovanje, policijske časove, sablje, smrtonosne viruse. Ne znam šta nismo prošli. I na kraju nemamo tu trunku razumevanja, čovječe, nemam ništa i zdravlje sam izgubio, nemoj decu da mi seliš odavde. Nemoj da me seliš odavde. Kako se to formuliše u pravnom obliku ili političkom obliku? Ma, postoji nešto što je iznad prava, ljudi, to je moral, to je čojstvo, to je humanizam. Bio sam predsednik opštine. Tad je opština mogla odmah da izbacuje bez ikakve procedure ako bi neko uzurpirao nečiji stan ili šta ja znam. Ja nikog nisam izbacio. Član 5 zakona o stanovanju. Ja nikog nisam hteo da izbacim. Sad sirotinju da izbacim da bi se uselio neki tamo direktor ili neko koji je preveč promenio 3-4 stana. A 700 stanova sam dodelio jer sam rekao kogod dođe i kaže živim nelegalno u opštinskom stanu, odmah sam izdavao rešenje na taj stan, e sad legalno živiš. A ranije su vlasti izbacivale i ubacivale neke po svojim kriterijima. Preskočili smo, ali nadoknadićemo i ulogu. Nije zakon apsolut, apsolut je moral. Neću zarad zakona da se ogrešimo nečiju decu. To je najvažnije. Upravo to. Dečije suze su najveća kazna posle Božije kazne. Da se ne bi ogrešili decu, stavimo prst na čelu po pitanju bilo kog izvršenja. Probili smo termin, Hermiko, Medela, Happy Televizija. Ali dok ne ukinemo ove, ne vredi. Telemaster. Ali moraju građani da moraju građani.